U nedelju 17 časova u Lozničkom lagatoru rukometaši Loznice dočekuje ekipu Lasotince. To je poslednje kolo Super B rukometne lige. Loznica je pred ostvarenjem velikog uspeha, jer pobedom osvajaju četvrtu poziciju i plasmanju play-off. Kakva je situacija u ekipi? Atmosfera je dobra, dižemo formu polako iz kola u kola, u kolo. Malo smo imali i te pauze, između tamo jedno dobro kolo odigramo, pa pauza, pa drugo, pa gledali smo se to da nas ne poremeti, međutim zadržali smo kvalitet. Atmosfera u ekipi je dobra, svi željni iščekuju utakmicu u nedelju, pa ćemo da vidimo, pripremamo utakmicu i taktički i psihički, što bi se reklo. Pa... Jeste zdravi? Hvala Bogu, jesmo svi, tako da u nedelju smo kompletni. Kako cenite šanse protiv ekipe Vlasotince? U prvom delu nije baš bilo kako treba. Pa svakako to je jedna ekipa koja zna da igra rukomet, kvalitetna starija ekipa, ali mislim da treba da uđemo, da damo 100% želja da bude i sve kao prethodne utakmice da uđemo i mislim da ne bi trebalo da bude problema. Sad, ne znamo, lopta je okrugla, ali što se kaže, uvek igraš da pobediš. Ništa, možda sam da boljimo srećno, a pogotovo srećno u play-off.